Ja sam Milunka. Savić Milunka. Da. Te, viš, neki kaže da sam rođena 1890. Drugi kažu, ma jo, 1892. A ko da je to bitno? Je li tako? Pa to nikom nije bitno. Ako imaš srca, što, ko što rekao. E sad, za mene su svi rekli da ja srca imam, to nije sporno. Al pameti, jok, kad onako krišom oti do kurata. Al nisam ja htela, nisam častu. Pa ko je blesio doći, vidu rat? Nego rat dođe sam, tu, na tvoje noge, ti nemaš kut. Evo te 912. Cela Srbija uzavrila, sve se uzvrtelo. Niko drugi ništa, samo o ratu pričaju. Moj otac Radenko, o zaboravi ove priče što nam priča uz vatru. Samo priča o Turcima. A Turci gomilaju svoje snage sve od Ristovca pa do Javora. Gledam ja mog oca, on nekako se zgrbavio, pa posive u licu, pa nešto od sekiracije. Ostario prerano. Aj, star čovek, 50 godina. E, misli se, ako on pođe u rat, on do bitke neće ni da stigne. Ima usput negde da mi capi. I šta ja da radim, mislim se, kad znam da će mog brata Milana, mlađeg brata, odmah da odvedu, a on golešljiv i golobradi. Sačuvaj me Bože, pa ne može on da se nosi sa njima. I kad krene mobilizacijima, da prvo njegove. Kako da ga spase, mislim se ja, kako da ga zaštiti, mislim i smislim. Pa ja ću da idem. Ja sam zdrava, jaka, ma kako pa ne zove mene džaba u selu Vidra. Istorijsku monodramu o životu slavne heroine Milunke Savić imali su priliku danas da pogledaju učenici osnovne škole Milan Ilić Čiča u okviru obeležavanja sretenskih svečanosti povodom Dana državnosti, kojima su se priključili i Centar za kulturu opštine Aranđelovac i osnovna škola Milan Ilić Čiča. O predstavi koja slikava život najpoznatije heroine srpske istorije Milunke Savić razgovarali smo sa glumicom Vesnom Stanković. U okviru obeležavanja Dana državnosti, odnosno sretenskih svečanosti koji se ovih dana obeležavaju u opštini Aranđelovac i Centar za kulturu pridružio se obeležavanju ovih svečanosti i zajedno sa osnovnom školom Milan Ilić Čiča organizovao izvođenje monodrame Milunka Savić. O čemu govori, odnosno malo više o monodrami koja govori o životu ove heroine iz srpske istorije, reći će nam glumica Vesna Stanković. Dan državnosti nije mala stvar, a tiče se Aranđelovca. A kaže, kakve veze ima Milunka? Pa ako se neko borio za državu, za Srbiju, to je bila Milunka. Ona i još mnogi koji su usput negde zaboravljeni, gurnuti u stranu, a eto, poslednjih nekoliko godina ljudi počeli malo da se prisećaju, da vade te neke iz formalina neke ljude i da malo podsjećaju na njihove velike životne priče. Milunka Savić, koja se borila za Srbiju, za ljubav, koja je bila toliko nesebična, toliko je darovala sve što je imala samo da bi zaštitila slabije, da bi zaštitila nejake, da bi čak i kad je bila lično ugrožena, išla je preko svog, ona je mogla da dobije kao nosilac, dvostruki nosilac Legije časti, dobila veliku penziju, mogla da živi u Francuskoj, dobila je vilu sa poslugom, sve, ona je ostala ovde da bi za to vreme radila kao čistačica i hranila preko 30-oro, i školovala i ishranila preko 30-oro tuđe dece bez pomoći države. To je ta neka njena nesebičnost koja se sada u ovim vremenima retko sreće. To je sve ono što će i danas učenici osnovne škole Milan Ilić Čiča, ako ne znaju, saznati o Milunki Savić. Kako deca reaguju uopšte na ove, da kažemo, istorijske ličnosti? Možemo da kažemo slobodno da malo ko ne zna ko je Milunka Savić u Srbiji, ali koliko su njima sada interesantne ove teme i sigurno da vi to donosite na zanimljiv način i na pravi način u stvari približavamo te istorijske teme upravo ovim nekim generacijama mlađim.
A znate kako, sada tu su ove mlađe generacije su uglavnom negde okrenute tim kompjuterima, igricama, sve je brzo, sve se brzo smenjuje, njima je čak i televizija prespora sve. I onda sad kad zamisliš kao, jao, pa sad će oni da sede, da se nešto to dosadno, pa sad vremena moraju da slušaju neku priču. Zaboravljamo ono, na neka davna vremena, kada su televizije bilo jako malo i kada su postale neke bake i dede koji su sedele i pripovedale priče. E, ovo je pripovedanje. Međutim, ja se uvek trudim, privatno ja, posebno kad imam takvu odgovornost da mi u publici sede deca, mala deca, da im to približim i dočaram na takav način da oni vide te slike i da tih, koliko oni imaju strpljenja, 45-50 minuta, da oni izađu ushićeni, da im se, ne da im se to dopalo, nego da ih je to oplemenilo, da ih je pomerilo i da su nešto naučili, jednu lekciju u životu. Svakako od same ličnosti Milunke Savić, od njenog života možemo mnogo toga da naučimo. Vi ste pomenuli, znamo i hrabrost i ljubav prema otadžbini i sve ostalo. Koliko je vama kao glumici, iako vam monodrama nije strana, bilo možda izazov da upravo radite jedan ovakav komad, vi ga izvodite već 5 godina, koliko vam je bio izazov, i više, koliko vam je bio izazov upravo da dočaravate jednu ovakvu istorijsku ličnost? To je velika odgovornost i izazov, posebno što još postoje ljudi koji su je poznavali, njeni unuci, praunuci, unuci su je poznavali, oni su imali 20-ak godina kada je ona preminula, tako da je, to je za mene bilo izuzetno stresno kad sam ja prvi put izašla i ceo prvi red je pun njenih prijatelja, kumova, svi oni koji su znali kako ona iza njih ne mogu da prevari. Međutim, s druge strane, velika je i odgovornost izaći čak i pred ljudima koji ne znaju i govoriti takve stvari, takvu neku, a samo istinu, samo ono što se, dakle, ovde nema tih nekih pozorišnih kalkulacija, pa kao pretpostavki, ne, nego jedna ispovest, jer se samo zamislila kako bi to ona govorila da se sad pojavi pred nama i kako bi ona to izgovarala, te reči. Evo, ja već skoro 7 godina igram, igrala sam je preko 220 puta, svaki put mi je novo, drugačije, uzbudljivo i jako potresno. Meni privatno, kao da neko drugi meni sluša, priča tu priču, a ja slušam. Šta je ono što ste i vi sami kada ste pripremali ovu predstavu novo naučili o ovoj našoj heroini? Pa, takvu požrtvovanost nikad nisam ranije srela, ali požrtvovanost u neke više ciljeve, pa to kad sad kažu, ne znam, ona je rodila dete, kao ona je heroina, neka žena, zato što je rodila dete, a bila je bolesna. Pa mislim, da li je heroina? Ja to ne znam, ne mogu da sudim što kaže, o onima čijim opancima nisam hodala, ali ona je rodila sebi dete jer je želela da rodi dete. Možda je čak i sebična, jer je ona umrla posle toga i ostavila dete kao siroče. A Milunka Savić je tuđu decu negovala, školovala. Milunka Savić je uzela pušku, otišla, dakle, ona nije imala sebičnih poriva kao za taj neki heroizam. I niti je želela da bude heroj. Uopšte to nije zanimalo. Ona se krila u 2 svetska rata, dakle, prvi balkanski, mislim svetska, to nisu bili svetali, bili lokalni balkanski, u prvom i u drugom balkanskom ratu ona se krila. Dakle, da nije želela slavu, nego je želela da bude anonimna, dakle, potpuno, tek na kraju drugog su otkrili da je, ko je ona zapravo. E, to je nešto što je za mene bilo veliko otkrovenje, da neko radi tako iz nekih nesebičnih razloga, a živimo u svetu kad svako prvo što pita, kaže, a gde sam tu ja? Tačno 22. aprila 1913. mi osvojimo Skadar. Ja najviše s bombama. Kako se dobro pokazala ona moja igračka po kuponi. Kad smo gađali kamenje, pričala sam. Ja sam gađala, ljudi moji. Gde mi kažu, da li možeš tamo? Mogu. Ja bacim i padne tu. Odmah me postaviše za vođu čete bombaša. Tu me odmah pohvališ i se, al, juna meseca počinje bregalnička bitka, drugi balkanski rat. Jo, pa bacam one puste bombe, pucam na sve strane, krijem se od metka, ginemo mi, ginu Bugari. Katastrofa. Ja se samo plašim da me ne rane, plašim se ja da poginem. Treba se ginem, a ne te ginu odmah. Ja se plašim da će da me rane i da otkriju da sam žensko.